Mi recite, po kom osnovu, kolega Obradović? Kako da vam kažem, svi me pominju konstantno, jednom sam samo dobio pravo. A vi ste se prepoznali u onome da o Vuku Karadžiću što je da, pričao? Da, to je moj citat, sam ja rekao. U redu, imate pravo. Hvala. Hvala, gospodin predsedavajući. Dakle, hajde da krenemo od ovog fotografisanja i slikanja. Ja se nikada nisam slikao sa ratnim zločincima, Tonijem Blairom, Billom Clintonom, Gerhardom Šrederom kao predsednik Srpske napredne stranke i aktuelni predsednik Srbije. Ako ćemo o fotografisanjima, bolje da to ne pominjete, molim vas. Dakle, nikada se nisam rukovao i slikao sa Hašimom Tačijem, Ramušom Haradinajem, niti podržavao njihovu separatističku vlast na Kosovu i Metohiji. Znači, budite oprezni kada govorite o tome. Nikada nisam bio na vlasti, nikada nisam bio deo DOS-a i to je ono što je vaš problem sa Dverima i sa mnom lično. Vi možete lako da napadate Demokratsku stranku koja je bila na vlasti, ali ne možete meni da pripisujete nešto što je rađeno u neko drugo vreme kada sam ja bio kritički orijentisan prema tome. Dakle, ja razumem da biste vi voleli da svi mi pripadamo bivšem režimu, ali ja ne pripadam bivšem režimu. Mnogi vaši članovi pripadaju bivšem režimu. Znači, Jelena Trivan, Siniša Mali, Goran Vesić, Nebojša Krstić, to je bivši režim koji je sada u Srpskoj naprednoj stranci. Kad govorite o bivšem režimu, pazite, jer ste puni bivšeg režima u vašim redovima. I naravno, ono što je veoma važno, da bi kolegi pojasnio šta su Dveri, zapravo mi smo desnica vrednosti, a levica rada. I to je moderna politika koja insistira na vrednostima s jedne strane, ali štiti sindikate, štiti radnička prava i štiti istinsku levicu sa druge strane. I naravno, bela kuga. Ja se ponosim time što je Srpska napredna stranka posle 6 godina vlasti preuzela program Srpskog pokreta Dveri po pitanju porodične politike i rešila da krene u boru protiv bele kuge. To je dokaz da smo mi sve vreme na pravom putu i ja se ponosim zbog toga.